Dragi gledoci, većina klubova u Srbiji je već krenula s pripremama. Očekuje se da za koji dan počnu da treniraju, da rade i fudbaleri Radničkog prvog tima. I iz tih razloga želimo da informacije čujemo od Gorana Lazarevića, šefa stručnog štaba Radničkog, koga zovemo Goranje u Beogradu. Gorane, dobar dan. Dobar dan i veliki pozdrav za sve vaše slušalce i za fudbalski Pirot. Najpre da vam poželim dobro zdravlje i mnogo uspeha vama, vašoj porodici, naravno i Radničkom i Piroćancima. Hvala, hvala takođe i ja želim svima u Pirotu sve najbolje u ovoj godini i da se zajedno radujemo sportskim uspesima. Upravo tako. Ja sam nedavno razgovarao sa Zoranom Nikolićem, vašim predsjednikom. Predstavljena su dva pojačanja. Ovde u Pirotu se ponešto radi kada su u pitanju pripreme prvog tima, ali ja bih rekao da se u Beogradu više radi, odnosno da vi pokušavate da formirate jači tim nego što je bio prošle jeseni. Recite mi, kad počinju pripreme? Ajmo od toga da krenemo. Pripreme počinjemo 22. januara, znači u ponedeljak od 14 časova je ta prva prozivka, kad ćemo da startujemo i nadam se u nekom sastavu u kome svi možemo da očekujemo bolje za Radnički. Kao što ste rekli, pokušali smo za ovu pauzu da se pojačamo, da dovedemo adekvatna povećanja, to ide onako teško, pogotovo u zimi je teško da se to da se dovede i da se odradi na način na koji mi mislimo, ali imamo još vremena, prelazni rok je tek počeo i nadam se da ćemo uspeti u tim našim namerama. Vaš predsednik je pre nekih 20-ak dana, možda više, predstavio dvojicu fudbalera novih, Žerađanina i Stojanovskog iz Makedonije. Reč dve o njima i dobili smo informaciju da ste uspjeli da obezbedite još dvojicu fudbalera. Jeste, došli su Stojanovski koji je mladen stil Makedonije do 21. godine, što je opet, ja mislim, velika stvar za Pirot da ima reprezentativce u svojim redovima, tako da od njega očekujemo da se vrati na veliku scenu i da normalno nama pomogne u našoj borbi za opstanak. Drugi igrač koga ste pomenuli je Žerađanin, koji je inače Zvezdin omladinac, nosilac te igre Zvezdinih omladinac u generaciji sa Grujićem, Jovićem i ostalima, znači igrač koji je igrao 2-3 godine kontinuitetu za DSK iz Borče, jako, jako dobro i kvalitetno, prošle godine proveo u Inđiji i evo sad smo ga mi doveli, nadam se da će imao nekih povreda, nadam se da će onda se vrati na pravi način. Dva igrača još koje smo doveli za sad su Petrić koji igra štopera, on je inače igrač koji je sad bio u inostranstvu, a prošle školu Čukaričkog i Dimitrić, igrač koji je krilni napadač koji je inače igrao i Superligu u Javoru. I nadam se da će oni da budu adekvatna povećanja ili bar da napravimo dobru konkurenciju sa ovim igračima na pozicijama na kojima su bili deficitarni i ono što generalno kažem i što nam još treba, to su još 2-3 kvalitetne igrače koji bi bili onako nosioci, jer generalno smo mladi i ono što očekujemo da dovedemo igrače koji bi trebali da naprave razliku. Kažem, to za sad ide teško, počeo prelazni rok, svi ti igrači, znate, sami čekaju nešto u inostranstvu ili očekuju pozive naših superligaša, tako da smo mi limitirani u odnosu na ligu koju igramo i normalno i zbog naših nekih finansijskih mogućnosti koje su realno skromne u odnosu na superligaša. Vi ste napravili transfer listu i zahvalili se nekim igračima. Jeste, otišli su iz kluba Ćirić, Neka, Grkajac, Rnić je istekla mu je ta 16-mesečna obaveza, njega smo htjeli da zadržimo, međutim on isto kao iskusan igrač očekuje neku ponudu iz inostranstva. Mali Petrović je trebalo bi da ode negde na pozajmicu da odigra, njemu trebaju utakmice najviše,
Jovanović ima neku ponudu isto iz inostranstva, za njega još čekamo da vidimo šta će da se, da se desi. Naravno, on igra 600 godinama, iako je ta ponuda adekvatna, koja bi zadovoljila njega, bilo bi stvarno ova igrota da mi sad smetamo igraču da, da obezbedi neku svoju evidenciju. Tako da kažem, to su neki igrači koji su, koji su nas napustili ili će nas napustiti, ali generalno ono što, što nam je bitno i što, što je jako važno, taj neki kostur ekipe smo zadržali. Vi ste čovjek koji se afirmisao u radu sa mlađim kategorijama, pa ne mogu da vas ne pitam, jer verujem da vam nije sve jedno. Kako gledate sveukupno na organizaciju rada kada su u pitanju mlade selekcije i da li ćete nešto preduzimati u smislu ojačanja stručnog štaba i vašeg dela i mlađih selekcija? Pa znate kako, ja sam već razgovarao na tu temu i sa predsednikom i sa ljudima u klubu. To onako ide malo teže, ali se nadam da ćemo to uspeti da uporedo sa ovom borbom za opstanak da pojačamo rad omladinske škole, da te momke koji su iz Pirota i okoline zadržimo u klubu, ako je moguće da neki vratimo koji su već otišli, ja znam da ih je dosta otišlo i u Beograd i u Niš i tako dalje, i stvarno je grota da Pirot sa takvom tradicijom i takvim uslovima za rad svoju decu tek tako oslobađa, znači da ne kažem da oni odlaze budzašto u neke klubove i da vam kažem iskreno, ne znam sad u čemu je tu baš problem i zašto se to dešava. To je onako malo šira priča i generalno tu treba napraviti analizu jednu veću, znači i razgovarati i sa roditeljima i približiti im Pirot, to je Radnički kao klub koji treba da brine o toj deci i u stručan rad neki i sve ostalo što to prati. I ja se nadam da ćemo stvarno da se pomerimo sa neke tačke koja generalno za sad nije sjajna. Ja se nadam da ćemo uspeti u tome. Imamo veliki problem generalno i kadra trenerskog u Pirotu, koliko sam se ja raspitao, malo je tu trenera sa odgovarajućim licencama. Ne znam koliko su zainteresovani ti treneri koji su završavali fakultete da se vrate, oni, koliko sam se ja raspitivo, ima tu dosta nekih i školica, futbala i tako dalje, oni vjerojatno momci gledaju neki svoj interes gde su nezavisni, gde imaju svoj neki dinar preko onoga što Radnički možda im ponudi da bi oni radili mlađe kategorije. I tako kažem da ima mnogo tu problema nekih, ali ja se nadam da ćemo uspeti da to dovedemo na neki nivo gde ćemo se biti zadovoljni. Kada su mladi igrači u pitanju, mladi Kamenović je dobar primer. Pa jeste, on je igrač koji je skrenuo sad pažnju na sebe u ovih 6 meseci, ali kažem, ja ne volim da izdvajamo pojedince i da sad pričamo, ja znate kako ti mladi igrači su kladiva roba, što kažu, za čas polete i krenu da misle da im pripada nešto što im još ne pripada. Znači oni generalno moraju mnogo da rade, da se posvete, da iz neke skromnosti dođu do nečeg što njihov potencijal zaslužuje. Kamenović je, kažem, igrač koji je veliki rad, znači on je daleko još od nečeg što se zove ozbiljno takmičenje. Međutim, mi moramo da gledamo u budućnost, moramo toj našoj deci da posvetimo pažnju. Ja se nadam da će on uz rad sa prvotimcima, uz neki individualni rad koji planiramo za njega, da dostigne neki nivo koji po svojim nekim sposobnostima i karakteristikama zaslužuje. Dakle, u nedelju dolazite, u ponedeljak je prozivka kada i pretpostavljam da ćete sve odraditi u Pirotu. Pa jeste, počinjemo u ponedeljak 22. od 14 časova. Napravili smo neki plan priprema od 40 treninga, imamo 7 utakmica zakazanih. Sve smo to onako stavili na papir. Ja bih volio da smo mogli da obezbedimo i neke pripreme, da odemo i van Pirota da radimo, međutim znate i sami da je uvek, da su financije uvek problem, a mi smo generalno probali da ove polusezone
znanja, to je ono što nam je primarno, tako da nadam se će vrijeme da nas posluži, da neće biti nekog snega, da možemo u Pirotu da odradimo sve ono što smo planirali, a imamo zaista u Pirotu dobre uslove što se tiče i treninga i sale i teretane i dva pomoćna terena, tako da, da se nadam da ćemo, ovaj, da ćemo uspjeti sve da odradimo ono što smo planirali. Gospodin Lazareviću, neka je sa srećom, dobro se vratili i želimo da nastavite ovu dobru seriju koju ste započeli u prvom delu prvenstva. Neka je sa srećom. Hvala vam puno na lepim željama i kažem, nadam se da ćemo svi zajedno onako ovaj, u jednom pozitivnom duhu i sa verom da ne samo do opstanka, ja sam rekao igračima, znači da ne gledamo tabelu i da nas to ne zanima, jer to deluje deprimirajuće, onako bar na početku je to tako delovalo, da imamo malo više ciljeve, da postavimo neku lestvicu više, recimo da eto za početak, kažem, ajde da budemo do nekog 8-9 mesta, znači, jel, ako se uhvatimo samo za ono što je neka najniža lestvica u smislu ambicija, onda ovaj, to neće da izađe na dobro, tako da kažem, ovaj, uvijek treba da gledamo optimistički, da probamo da u svaku utakmicu ulazimo pozitivno sa verom u sobstvene mogućnosti i da svaku utakmicu idemo na pobedu. Neka bude tako, hvala lepo.